Bojane, svaka te čast. Evo ti ruka. Srce ti je... Ja sam se gore nasekirao, oni su došli, ponašali se, jednostavno su zaboravili gde su došli i morao sam da reagujem. A vi ste potvrdili ono što sam ja gore reagovao. Hvala. Dobro, opet ovo je Radnički Pirot, naša kuća, mi treba da igramo tu sa puno želje, volje, borbenosti i uvijek mora da bude. Tako da, mislim da smo usrećili ovu malu publiku, idemo na ovu zimsku pauzu, pa nadam se da se skupimo što bolje nekom izdanju na zimu. Vratili smo atmosferu koja je potrebna. Bravo, hvala Bojanu.